Tradicionalna anketa emisije Počinjanje zvezda, gledalci 66 televizija regionalnih, lokalnih, širom Srbije, regiona i u dijaspori. Na kraju svake godine bile najuspešnije i najpopularnije firme, pojedince, najuspešnije dostignuća godine, a isto tako i najomiljenije, najpopularnije ličnosti kulturnog i javnog života u 2019. godini. Stigli smo do jedne zanimljive nagrade. Zašto je zanimljivo? Zato što je i knjiga koju vidite, Božja metoda za isceljenje tela. To je jedna knjiga baš retka i naslov nagrade je ovako, najuspešnija, jedinstveni i najoriginalniji izdavački poduhvat godine Narodne medicine izdavača naučnika KMD Beograd Radomira i Bojana Antića Srbije, regione i dijaspore za 2019. godinu, knjiga Božja metoda za isceljenje tela. Izvolite, gospodine Antiću. Idite, gospodo, to je za oboje. Hvala. To je jedna nagrada gledalaca koja i obavezuje. I obaveze. Tako je. Velika obaveza. Sad je pod brojem jedan, vi ste ovo oboje tako spremili ovu knjigu. Ide sa oca na sine, tako, kao što idu razne zanimanja, od lekara do advokata, sve. E, tako ide i... Dragane, šta je najinteresantnije, Radomire? Šta je kostolomac? Prvo bih rekao, prvo da se zahvalim na ovoj povelji, na ovoj diplomi. Da vam ispričam, ovo je jedinstvena knjiga u Evropi iz oblasti medicine. Ona je naučna, jedinstvena, tako da niko nije do sada kazao, ovim rečnikom nije ispričao priču o lakom i brzom isceljenju tela. Vi sami znate da talenata je, cela Srbija je puna talenata i pojedinaca koji to rade i mi smo poznata zemlja, na svakom ćošku ima tih talenata, ali eto, to je bio jedan moj dar, nadarenost od malena. I kad god kažem, kad me pitaš šta je to kostolomac, kostolomac je čovek koji namešta koske. A sad, ljudima kad kažem, kad dođu kostolomac, odmah uzdrhti, on misli lomi koske. Kostolomci su uvek u naučnim krugovima, oni su omalovažavani, do sada bili. Niko se nije pitao šta ti kostolomci rade, šta doprinose i to. Sad se pojavljujem, ja sam se pojavio, tu je sad i moj sin koji me nasleđuje, tu su i dve ćerke, koja jedna je otišla u Crnu Goru, u Podgoricu radi, druga je odsutna, nisu mogli da dođu, inače rado bi se priključili ovde, ja bi bio srećan da su i one ovde. To je jedna porodična tradicija. Pa dobro, jednom dana ću i svi zajedno. Doći, tu su. Ovo je jedna porodična tradicija preko 150 godina koja datira u našoj porodici. Ja kao dečak, to kažu, posle, kao dečak od 14-15 godina, mene je počeo deda da uči, moj deda je bio kostolomac, i majka da me uči na meštanju. Ranije, sami znate, ja ovo pričam priču pre 50 godina. Ranije se je morao znati neki zanat. Prvo su me učili da pravim koševe od pruća, pošto je bilo jabuka, grožđa i tamo u našu Metohiju ravno. Ali deda, ja sam igrao i fudbal, pa sam se stalno povređivao, i onda deda kaže,
tebe ću da naučim da nameštaš koske. I to je tako dotiralo, posle sam ja otišao u Vojnu akademiju, ali ostao je trag jedan. Taj kostolomac, čim neko polon iščaši nogu, on odma priskače, samo rukama vrati kost, povuče malo, okrene i spoji krvne sudove. I tako zaveže, ranije je bilo stavi daske, pruće, kučinom ili nešto, i tako da kost zaraste 7 do 10 dana i on može da ide da radi. Najviše, kao dečko, sam razmišljao i bljesnulo je kod mene kad sam išao na prokletijama sa, eto, što kažu naši šiptari, komšije, oni su nas odveli tamo sa decom da čuvamo ovce, da gledamo kako čobani radi i to. E, tamo u prirodi kad sam video šta čobani rade, gdje ima 200-300 ovaca, magarići, psi, ova što kažu oni šarplaninci, koze, ovce, sve to. To je jedno stado koje se čoban brine o njima. I kad sam vidio kad konj, to je što kažu najveći prijatelj čovjekov, kad je on pao i kad se, što kažu, i ogulio i slomio kost, tome našem komši čobaninu nije bilo svejedno da će da ga ubije ili ne. Nego je odmah priskakao, mi smo pridržavali, što kažu, konja da leži, a on mu je polako izvlačio kost i onda razni melem i trave i stavi na ranu. I taj konj za 10 dana maltene može da hoda. Kost brzo zaraste. E, tu sam osjetio kao da mi je neki šapac sam dobio. Tu sam o tome u mojoj glavi bilo onoj dečačkoj, da je nameštanje kostiju i trave, korišćenje trava, da je matrica dugovečnosti. I to je datiralo godinama. I zato ja sad kažem, želim da povratim sjaj tih kostolomaca naših starih, da kažem šta oni rade. I sad se ja pojavljam kao prvi kostolomac u Evropi, možda i šire, da dokažem šta je taj kostolomac uradio za organizam živog bića. Oni samo, evo i dan, ja kažem, evo tu mi je i sin i to, kad nas pozove i kad mu kažem kostolomac. E sad, kad kažem da sam naučnik kostolomac i selitelj, oni se malo zapitaju. Znači, ja sam već imenovan i prošle godine u Italiji, imenovali su me za naučnika jer sam dokazao praktično šta to radim. Ja verujem i da ćemo i ovdje dokazati šta to radim, pa ću malo šire objasniti šta ti kostolomci rade i šta doprinose da se brzo isceli. Kazati reč kako je lako isceliti čovjeka, pa ja mislim da o to niste čuli od na ovom u Evropi niste. Niste. To je, eto, to je taj dar, a ja sam srećan da sam to potiče iz Dečana Pećke Patrijašije, što naša crkva i sveštenstvo nose naziv Pećka Patrijašije. Znači, iz tog svetog mesta se pojavljujem, tako da sam i tu srećan, da je to na Kosovu i tako. Bojane, od kad ste nasledili oca? Od kada, koliko već radite? Dvajmo reći, nasledili. To je život. To je život. S kolena na kolena. Od kad znam za sebe, znači, bukvalo. Ja mislim, od malih nogu, tako? Od malih nogu, mislim, kao dete sam imao probleme neke. I onda je stariji. Sportisti. Preuzimao stvari u svoje ruke još od treće, pete godine. Znači, tako da, ja u principu gipsom sve u jednom životu. I uvek smo neke obloge, crni luk mi je najbolji drog bio tih godina, sprdao sam kao džavo. Znači, manualna medicina je to. I to je neka stvar, uručeno vojno lice bio, vojna lica su te, ja do 28. se faktički lečio VMA, ako imaš neki problem, kako već ide ono. Da. Tako da sam mogao da uporedim od malih nogu uticaj kondicionalne medicine i manualnih terapija. I kad kao dete shvatiš već da postoji nešto u tim kostolomcima, postoji nešto u toj manualnoj terapiji, što prosto postoje neki aspekti kojima se ne obraća konvencionalna medicina.
Znači, po meni je mnogo uspješnije bilo ovaj, kad se radi o glavnim rješenjima, nekim banalnim stvarima. Kostolomci, uopšte ta priča mi je više pomagala nego terapije, ne znam, u bazenima, da bi, fizikalno. Da bi imao na papiru, ipak si završio neki, tako, školu neku si završio, da bi imao na papiru, ja što sam, kažu. Jorga, evo još je živ, Živanić je i ostali, oni su me natarali da idem u školu, imaš zlatne ruke, ali moraš da imaš papir, da imaš diplomu. Da, normalno. I ja sam evo sa mojim bratom Višnji Slobom išao u školu u 54. godini posle penzije, svaki dan u školu, u prvu klupu. Da završim za više sportskog fizioterapeuta. I svi kostolomac, tako da ceo vek me kostolomac pratio taj naziv, a ja sam čuto, učio da nadogradim ovu praksu teoretskim znanjem. Da, tako je. Znači, sada došao sam u taj stadijum da kažem da nema ni jedne bolesti. Uz pomoć savremene medicine, stvarno nema šta ne može se izleči. Nema išijasa, nema glavobolje, nema migrene, nema čukljeva, nema ništa. Kad kažemo Božja, dostigli smo taj nivo, za 10 sekundi namestimo meniskus. To sad ljudima je neshvatljivo. Doživo si za 5-10 sekundi da ti namestim rame. Tenis hilaka isto također, znači to je, sve je, deda me učio, kaže, sve je u kostima. Za svaku bolest u našem organizmu kriva je kost. Sad ljudi kaže, kako kriva kost? Pa da sam ja od drveta, ja bi bio stolar. Da. Od metala, metalostrugar. Ali pošto smo od kostio, ja sam kostolomac, koštonameštač. Da. Koštonameštač. Šta sada? Kad kažemo Božja metoda, znači, prekrstir se i 10 sekundi. I pitamo tamo u Jerusalimu kad sam bio ili ovako, oče šta, kaže, to su Božje ruke, idu preko mene na pacijenta. Vidjet ćete, ja mogu, ima na YouTube, ima da radim terapije babi 86 godina za vezanim očima. I sad svi me smatraju, ja vidi onaj kostolomac budala, kaže on je za Kovin da ide, znaš, mislim, komentari i to. Kaže kako ja mu ne bi dao moju kičmu da mi dira za vezanim očima. Ali to je jedno savršenstvo, to je jedno što kažu datira odavno da. Datira, tako da... Sve se to radi. Kad kažem Božja, ja sam osjetio to kao dečko. Nas je bilo osmoro dece u porodici, otac i majka. Mm-hmm. Otac je morao da bude zdrav. Sad zamislite jedan dan da ne radi, pa samo 8 parčeta hleba da donese deci, pa je mnogo. I sad, on dođe i polomi ruku, treba držanje. I on sad, o Bože, pomogne mi, daj mi pomoć da ovu ruku izlečim. I on kaže, idi kod onog Arifa, idi kod Fatmira, idi kod onog Đorđa, idi kod Tome da ti namesti ruku. E, hvala ti Bože. Znači, šta sam shvatio? Pored duhovnog isceljenja, potrebno je i fizičko isceljenje. Da. Kad smo pričali, kaže, kad si zdrav, imaš 1000 želja. Da. Kad si bolestan, samo jednu da ozdraviš. Da, da. A ovo što mi radimo, znači ovo je koštani sistem čoveka. Mm-hmm. To je još nepoznanica za našu savremenu medicinu. To mogu da kažem. Da. Jer zato što nas mnogo ljudi zove i jedan kad dođe odmah već 5 šalje drugih. Da. Tako da, eto, želja mi je kao patriota, kao čovek od znanja, da eto pomognemo, to kažu, eto, nauci, da krenemo, da vidimo. To kažu da... Koliko ste radili sa sportistima? Pa slušaj, ja sam se bavio sportom 21 godinu, sin isto, američki fudbal igrao i to. Ko je sportista? Dobar radnik, na građevini. Pa i on isto radi. Dobro, ali... Svi smo mi savršenstvo. Ali sportiste, recimo fudbaleri, oni su svaka utakmica povreda koliko hoćeš. Jeste. Ima. Evo, da ne govorim o boksu. Da pozdravim Saleta Đorđevića koji je bio pre 15-20 godina kad se oprostio od košarke i kad je došao kod mene i kod Bojana,
I Bojan kaže, a Sale, što si ovo praštao? Ja sam plakao, kaže, kad si ti posljednju utakmicu igrao, koliko smo ga voljeli. I on je došao kod mene i Bojana. I nakon toga? Nakon toga, jedno šest, pet, šest terapije smo uradili. Imali smo našeg dedu učitelja u Veliku Planu. I sad, što nisam, ja i Bojan, nešto nismo mogli, sednemo sa njim u kola i u Veliku Planu kod dede. Da nam deda objasni malo još one njegove kukove, ramena, što kaže, on je sav bio uvezan. I on priča Bojanu, kaže, pa Bojane, mene su drugi pertlali patike, može se da sluša, kaže, ako mi su odpertla, ja nisam mogao da stanem da izapertlam. A ovaj, tako je to, ovaj, bilo je i Divac je bio, i Žilas, i to je pisali su i novine i tako, ali kostolomac ostaje kostolomac. Da, sad, da, kad neko pita, da ne bi samo Bože metoda, za iseljenje tela, gdje se može nabaviti ova knjiga? A, ta knjiga nemaju, prodaje dajemo sada, za sada ovaj, pacijentima, kad dođu kod nas, dajemo, ovaj, ako se neko pojavi da je lansira, ona se sada prevodi na ruskom, pošto sam imao čast da pošaljem i Putinu, da mu budem sastavni deo lekarskog tima i pismo sam mu poslao, eto da ima jedan Srbin iz Srbije koji se brine da za njegove kosti i tako. Još nije stigao odgovor? Pa nije, mislim, dobro. Nije, dobro, nije od našeg predsjednika. Očekujemo svakom danu. Očekujem, radujem dobro. radujem se. Zašto? Sigurno. A neka ide. Neka ide, neka zna da i mi volimo da nam je on zdrav isto, dobro, kao i moj predsjednik, da izdrži. Sigurno. Pa vidjet ćemo. Zašto da ne? Zašto da ne? Evo, evo izbori će sada. Sad treba da se pomoliš političarima. Neće o politici. Neće. Kaka politika? Ne. Ovo nije politička, ovo je tradicionalna medicina. Ovo je jedna lepa priča. Ja kažem, ovo datira priča preko 50 godina. Sigurno. Znači, ono kako je u mojoj glavi bilo, vidjet ćete sada, na primjer, evo, kad budemo o jednu pacijentkinju ili ove, da pokupimo ovdje i da i nameštamo ruke, noge i sve, ja ću sve objasniti šta je, šta radim, šta postižem da brzo čovjek stane na noge. Kod nas odmah se osjeti vidno poboljšanje organizma. Dajte mi 5 do 10 minuta, odmah se osjeti. Boli koleno, više ne boli. Boli noga, više ne boli. Šta drugo ja imam da pričam? Normalno. A gdje mogu, onda mene, ti radite kući kod vas na Menakovićem? Pa ja radim tako? Kući, ovaj, Bojan isto, svi smo svi smo posebno. Radili smo do pred 2 godine, ali ja sam se umorio. Ja kažem, dobro, to je rad. Ipak, godine. Pa to je fizički rad. Tako da svi radimo zasebno, svi imamo svoje pacijente, tako da koliko se može, ja ću im pomoći i tako. Evo, od ove godine u onom registratoru zanimanja je ušlo i bioenergije. Znači, bioenergetičari se priznaju oni, normalno. Gospodin Stambolović je puno radio za alternativnu medicinu, ja mislim da on čovjek 20 godina već. Stambolović radi, ja mislim, kak i 20, više. On je upoznat s našim radom, mislim, 15. godina sigurno. Tako i on je bio, jasno. Otvara se svest ljudi, bit će toga još. Vjerojatno. Da, on je jedan od onih, kako, da tako kažemo, pionira alternativne medicine, koja je stvarno i s one strane nauke, Vuk Stambolović, ja mislim da zaslužio mnogo više da bude u javnosti i više pažnje, ali eto tako mi Srbi često zaboravljamo svoje. A da, gdje nema novca, nema ni svađe. Odmah počne se svađa. Čim se deli pola, 100 metara zemlje, to je problem velik. Ja bih pozdravio sve kostolomce, hiropraktičare, osteopate, svi koji se bave nameštanjem kostiju. Svi oni doprinose, mnogo doprinose zdravlju čovjeka. Mnogo. Tako da nisam ja njih izuzeo. Ja bih voleo kada bi bilo na nivou države, da nas sve skupi, da se otvori jedan centar samo alternativne medicine kao u Nemačkoj i ostalim zemljama Europe.
da se vidi, sve se zna ko šta zna, ko radi i tako dalje. Ali, ja mislim, moć, veliku moć imam, ja kažem, možemo mi da pomognemo u Srbiji mnogo, ali ako se hoće, ako se neće, ostajemo ovako kako jeste, nema nekih problema. Godine udarile, srećan sam što pomažem ljudima mnogo, tako da to mi je želja. Radomire, Bojane, vidjet ćemo ovako praktično nešto ćete prikazati ovim našim gledalcima, a uvek sajt postoji, jel tako? Kliknite i... Postoji sajt Kostolomac Antić, tu ima sve i o Bojanu, i Ivani, i Jeleni, i brojevi telefona, eto, šta radimo, kako radimo, tako da ima i na YouTube. 24 sata su s vama. Tu smo, 24 sata. Tako da zove cijela Srbija i pola Evrope. Ja sam pokušavao da skinem nešto, ali ne može. To tako ide, traje. Ovo je stvarno jedinstvena knjiga i bit će, ja mislim, i zanimljiva i kako se prevede isto i na engleski, a i na ruski. Biće još zanimljiva na kineski kad se prevede. A to je na kineski. Ovo je, da vam kažem, kako sam ja dolazio do saznanja praksom, tako sam pisao. O istoj temi pišem. Ne pišem ja, možda samo lepše kažem. Da, kad smo kod Kine, nećemo sada o virusima i to je nešto drugo, ali ima jedan dobar ovakav vic. Ja sam vojnik, tu se ne mešam. U viruse, bakterije, tu se ne mešam. Sad ću vas pitam nešto. Zašto ima toliko Kineza? Možda zbog pirinča, nemam pojma. Nije. Da ne znate da su? Ne znam. Zato što su koristili svoje prezervative. Kinezi su koristili svoje prezervative i zato ih toliko ima. Emisija Pod sjajom zvezda, ovo je prava, ona tradicionalna narodna medicina, kako treba malo više obratiti pažnje. Ovo je centar za alternativnu medicinu, to bi stvarno bila jedan pun pogodak, pored ono što kažu poboljšanje kompletnog zdravstvenog sistema u Srbiji. Ovo bi bio samo jedan plus veliki za sve one koji žele da potraže leka u tradicionalnoj medicini koja je najjača. Lekar leči, priroda izleči. Cijela ova knjiga ide iz prakse. Priroda samo isceljuje i samo regeneriše. Tako je. Jer, na primjer, puno put kažete posle operacije bruha, debelo tanko creva, pa to je veliki su rezovi i to. I kad vidite koliki su rezovi, i sad će sam organizam da samo isceli ranu. Da. I kako zaraste za 3-4 meseca? A mi ništa ne sečemo. Na psu rana, na psu zarasla. Mi imamo samo dve ruke. Stara izreka, pa da. Što kažu, samo imamo dve ruke. Ovo je i skener, živi skener. Živa magnetna rezonanca, živo sve. Ako sad počnemo da pričamo, evo sad ću vam kazati, možda ljudima je nepoznato. Da. A vidjet ćete sad i na delu, bolje da prikažemo na malo praktično pa da vidite. Praktično ću sad objasniti sve, Titove pionirke, da namestim da ispremio za sledske vežbe, znaš. Evo sad ćemo objasniti praktično. Emisija Pod sjajom zvezda, malo i one tradicionalne medicine, narodne, to nam i tekako treba. Imamo jednu istinitu priču koja datira preko pola veka o lakom i brzom iseljenju tela. Čovek je Božje savršenstvo. Mi smo sastavni deo univerzuma, prirode. Znači, univerzum je, što kažu, makro, mi smo Bog u mikro. Tako da smo mi Božje savršenstvo, Bog u malom. Tako i treba tako posmatrati. Zašto? Mi smo... Sva živa bića na ovoj planeti su dvopolni. Zato kažem, zašto je rukavica? Zato je strujno kolo, magnetno polje, sinapse, otvaranje. Znači, da smo mi u sastavu prirode i tako posmatramo čoveka. Ne mogu ja čoveka da gledam parcijalno. Čovek je jedinstvena celina. Bože, sa svim živim polimerima. To kažu, je bio električna mašina, živa. Svi smo živi, sve je u nama živo.
Tako i treba posmatrati čoveka. Šta radim ko čoveka? Dođe pacijentkinja koja, evo, kaže, šta te boli? Boli me vratni deo kičme, torokalni, nekad imam problem sa levim kolenom, naročito posle treninga, ali generalno mislim da će mi ovo prijeti, ova terapija. Šta radim? Otvaram kružno sinaptičko kolo, vrh ruke, vrh noge, vrh glave. Možete da mi zavežete oči i ja ću uraditi celu terapiju zavezanim očima. Evo ruka, odmah se namešta, teniski lakat, rame. Opusti se. Opusti. Tako. Evo šta je. Ona sama će pokazati gde je boli. Kad kažem da smo sastavni deo univerza, da smo povezani sa magnetnim poljem, znači priroda sama kaže gde je zastoj struje magnetnog polja. Znači tu je. Šta radim? Odlepljujem rame da prođe struja, strujno kolo, da ide do vrh ruke, znači struja. Drugu ruku, evo sada, uporedi ovako, koja je lakša. To je ta mehanika. Sve je ko skriva. Zato kao mali kad padaju deca, znači od malih nogu, to se, čim se pomeri kost, on priklještuje arteriju, venu, kapilar i ostalo. Šta ja radim? Znači, odlepljujem svaku kosku. Pusti. Tako. Bravo. Pusti sad. Evo sad vrat. Ovo je apsolutni lekar svakog čoveka. On je jači od hiljade lekara da budu, svi da budu pored pacijenta. Znači, otvaram put mozak srce i mozak mali prst na nozi. Otvori usta jako, zatvori. Otvori, zatvori. Otvori, zatvori. Opa. Vidiš, vilica nije u redu. Otvaram strujno kolo, da zubi budu zdravi. Opusti vrat, bravo, još malo, odlično. Šta sam uradio? Podigao sam svi sedam vratnih pršljenova. I ona sad može da okreće glavu kako god hoće. Lagano još malo, bravo, još malo, bravo. Skini cipile. Drugu. Dajno. Noga je iščošena, kolena bole. Opusti sad nogu. Pusti, olabavi, olabavi, opa. Opusti. Nema čukljeva, nema ništa. Opusti koleno. Opusti. Koleno šeta. Evo, sad, evo za 7 sekundi, hop, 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 evo, opusti, skroz, evo, meniskus, namešten, daj drugu, opusti. Pokreni se. Pokreni se još malo. Kako čovek stari, on se sabija. Ja ga izvlačim. Ukasi prste. Sad,
opusti. Ja izvlačim kičmu. Odlično. Bravo. Okreni se sad. Sukanje. Pusti. Evo, sada ruke. Evo, vrat. Ustani sad. Čučni sad na kolana. Gole kolana, ustani. E sad, Lazarević. Znači, jednostavno, kaži kako se osjećaš. Odlično se osjećam. Imala sam ograničen pokret, znači sad mogu vrat da okrenem normalno sa jedne i sa druge strane. Koleno mi je namešteno, pošto je definitivno bilo iščešeno, što sam videla po treninzima. Krv je počela da cirkuliše i odlično se osjećam. Šta sam uradio? Otvorio sam strujno sinaptičko kolo. Odlepio sam koske. Odlepio sam koske da može šljaka, garež, produkt metabolizma iz našeg organizma da prirodnim putem ide na prečišćavanje. Da naš organizam ne živi sa šljakom, sa smećem. I sada, kad se prečišćava, znači naš organizam je sa kiseonikom i sa prečišćenom limfom i krvom. Tako da je čovek onda zdrav. Ali mozak, vrat, vilica, sve kad se to namesti, onda je to nešto posebno. Sada, otvorio sam magnetno polje, namestio sam kružno magnetno polje. Sada je ona u sastavu univerzuma. Znači, nema meteoropate, nju više ne boli reuma, jer je bilo slepljeno rame, onda je reuma. Koleno, noga, znači, nema artritisa, jer sam ja svaki zglobić uradio, otvorio, da mozak stigne, da ovde ide na prečišćavanje, da arterije idu u vene i ide kružna cirkulacija. I onda zato, za kratko vreme, čovek dolazi do isceljenja. Do 96 godina najstariji pacijent mi je bio. Rubrika Smeh i lek, naš aktuelni humor, naših poznatih humorista, aforističara, neki novi, Nušići i Domanovići. Rezultat je poznat. Utakmica može da počne. Dlaka na glavi, ajmo ponovo, može? Dlaka na jeziku, glavu čuva. Jedan kriminalni klan sinoć je proslavio 15 godina uspešnog poslovanja. Najzaslužnijim pojedincima dodeljene su jubilarne nagrade, a gostima iz tužilaštva i sudstva plakete i zahvalnice. Uvod je, idemo. Rezultat je poznat, utakmica može da počne. Dlaka na jeziku čuva glavu. Jedan kriminalni klan sinoć je proslavio 15 godina uspešnog poslovanja. Najzaslužnijim pojedincima dodeljene su jubilarne nagrade, a gostima iz tužilaštva i sudstva plakete i zahvalnice.
Izgoreo je još jedan splav u Beogradu. Neko je naručio Molotovljev koktel. Bojkotovaću svaku književnu nagradu dok je ne dobijem. Još jedan političar zatražio je da ga obese na Terazijama ako je nešto zgrešio. Eto kakvi su današnji Srbi. Svi hoće u centar, niko na periferiju. On je poznati manijak, višestruki silovatelj i potencijalni ubica. Izuzetno nam je čast što je pristao da govori za naš list. Prvi je kupio pametan telefon, pa pametan sat, pa se uselio u pametnu zgradu. Istina je dakle da se suprotnosti privlače. Političari se kupaju u luksuzu, a narod se davi u dugovima. Ko ima, ima 100 briga. Ko nema, ima. Izvojeno mišljenje zahteva posebnu ćeliju. Najbolje smo živjeli dok su samo lopovi krali. Atentat je uspeo polovično. Ubili smo pogrešnog čoveka. Prisluškivanje je tajno, jer poštujemo privatnost građana. Da li je istina da su se pojavili lažni poligrafi? Teško je nama poveriti bilo šta. Mi smo i Panonsko more izgubili. Volili smo ga kao Boga, dok nije počeo da izmišlja nove crkve. Ko je bio lep, više nije. Ko je bio ružan, i dalje je ružan. Znate li šta je samo trajno i večito? Ružnoća i glupost. Pametan laže druge, a budala sebe. Čast nema cenu, moguć dogovor. Kad su tolike lopuže na slobodi, zatvor je za ljude. Čast za vlast, a vlast ni za šta. Kod nas sve kasni, proleće, vozovi, autobusi, plate, penzije, jedino pre vremena stižu računi i smrt. Neki stvore radost gde god odu, neki kad god odu. Tuga je nemerljiva kategorija, ona je kao muški polni organ. Svakome je svoja najveća.